Pogodi koja je pesma challenge. Šta si rekao? To si dobar, bro. Ajde. Ti on ko vrata sta. Ja sam ovdje IQ 1000. Da. Ne! Molim! Zašto znaš ovo? Ovo je 7 poena, bro. Puni Beverlija. Okej, momci, presudna pesma. Ajde, kreći. A ovo se čuje malo. Nekaj treba, ajde ja ću pevam, ajde. Dok se kreveti ti da budi buda, Čej da se izujem. A uliče, vraćaj na mene. Negativno. Ne, nove čarape, majke. Ove čarape, ali stare noge. vidi, pa to. čapunjak. Ovdje mi u A kurac. čaponjak ovako vidi palac. Znači, radimo pogodi koja je pesma challenge, zašto smo ukrali baki content, za njega sam uzeo ovu majicu. Da mu, šta? I prvo za delfinario, kako ide? A to ne radim više, i 10 braću kako je ova dana. Nemoj da radiš. Treba da radiš. Ne, to je prošla meta i ti treba izbaciš 10 mačuć. Treba kreni. Šta kažeš ti, gdje ste? 10 mačići kako ste mi dobri boba. Kao što smo rekli, ukrali smo content od bake, zato u njegovu čast nosim šajmse, jedite kod bake. Nije umro, nije. Pa ne u čast, ali kao u respekt. Kreli sam otovljim. Tu je sa nama Beverly, on ranije nije bio u mojim klipovima, to je lik koji je uskoro u Brudalama. Ako bude dobar, ćeš biti dobar. Boje vas našao. On je inače 2001. lik je klinac. 2005. Da ste je četvrto, svi troluje ovdje. Četvrti. I Šarke pušta muziku, ajmo, prva pesma. Čekaj, ja sam... Spremni. Mora se žmuri ili kako? Znači moraš da kažeš ime izvođača i pesmu. A samo kažem, znam ja i pre tebe. Ne. Samo kreni ovo da pričam. Samo Ovo kažeš, kreni da. Cobi omađijela. Cobi omađija. Cobio mađijela. A nije, ne. Bilo je jako napeto, bukvalno do finala i vidjet ćete na kraju ko je pobedio, ali pre nego što nastavimo sa videom, moram da pokažem jednu cool igricu. Radi se o Dice Dreamsu, igrica koja je izašla i osvojila bukvalno gaming industriju na mobilnim telefonima. Radi se o napadanju protivnika, rolate kocku i dobijate coine na osnovu kojih gradite vašu bazu i postajete sve jači i jači. Igrica je besplatna, tako da možete da je skinete na Apple-u ili na Android Store-u i sve što treba da uradite je da odete u link u opisu ovog videa i da skinete igricu. Ja pogledajte kako izgleda. Znači ja sam sad ovdje krenuo da napadam nekog Martina i napašćemo mu glavnu bazu naravno, 20k, to je ono mislim najveća nagrada. Sve što treba da uradim je da povučem sam ovdje tačno, blokira me lik. A ne veze, jako me je blokirao, dobio sam 33.000 coina koje mogu da iskoristim dalje da gradim svoju bazu. Onda ćemo da idemo da rolamo malo, da vidimo da li ću dobiti jackpot. GG burazeru, GG. Kingdom Restored. Tako da izgradite i vi vaše kraljevstvo i instalirajte igricu Dice Dreams. Link je u opisu videa. A mi nastavljamo dalje. Okej, može sad. Ajde. Slušaj. Ajde. Co bi civija život skup? Šta si rekao? Živo znak. O što pričaš ti? Napravo, 1-0 za njega. 1-0, ma moraš lepo da kažeš. Dobro, ali sam ja morao... Sobi život znak. To si dobar, bro. Ajde, puštaj dalje vešalicu. Dobar! Bra, morat ću s mami u Bosnu! Amna i Albina iz Bosna. Prođi samo u Bosnu, A, prođi sam. Jo, rekao je pri mene, ne. Jedan je, on je rekao Bosna. Borijate kad je rekao Željko, A što pričaš toliko, smiri se. Pa moram, ja moram prepadnem protivnika. Niko je izjavio Željko. Željko, ba. Vuče mi malo na ono, Željko Joksimović. To je to, 1-1. Ja kidam ovo. Tiho, 3, 4, sad. Nući i Sanja Đerdan. Jao, jebo mati. A ja bih da ti on ko vrata stavi. Ja sam ovdje IQ 1000. Da. Ja ne gubim ovo. Toka je isparenje njegovih čarapa da me mozak. Aj. Stop! Ja znam, Relja i Nući. Doktor, zovite doktora. Zovite doktore. Ja sam prvi rekao sve. On je rekao prvi sve, mora sve. GG, ba to. GG. Od strane ovih... GG. Reći. Ovaj mu šapne pre još dopusti, ja sam to primetio. Zovite doktore Relja Nući. Ajmo odlaga. Ljubi brat Relja. Šta, nući? Rekao Relja Popović. Rekao je pre mene. Rekao Relja Popović, ja sam rekao Relja. A piše Relja ili Relja Popović? Relja. Onda sam ja dobio. Zašto si rekao i prezime, a treba samo Relja, ljubi brat. Ne ti ne. GG, my guy. Izvođač! Pa ako se čovjek zove Željko Zloupotreba Marković, pa ako ja kažem Zloupotreba. to je to. Ne, 2-2. 2-2, dobro, ajde. 3-2 je. Ne, 2-2. Dobro, ajde. Ajmo dalje. Čik pogodi, Popov. idemo 3-2 za goste. 3-2, vozi dalje. Beverly tu ubija. Ubijam. Dobro igrao. Heineken, Vuk Heineken.
4. Zašto puštaš ove stare? Malo da ga miksamo. Riče, vodi, idemo do petice, ajde. Dobro, ajde. Ovo ti ustralo, imaš sreće. Sad ga bacim u Sport Plus. Gasa za ritmi! Prvi sam rekao. Ja sam isto tačno. vreme što Nisam, ne, nije. da, u isto Čuo vreme. sam sebe, Ne, u kunem. isto vreme, u isto Majke mi sam čuo sebe. Daj var, isto vreme. A ne mogu sada pauziram. Ne, nemoj to, ajde idemo daj novu pesmu, ko će da odluči ko je odne ovaj pojem, ajde, to je to. To radiš ti. Ne, rekao je pre tebe. Ne, u isto vreme smo. U isto vreme smo rekli, plačice, ne, u isto vreme, ajde. Ajmo. Nemoj da se gotovi. A vojaž! London. Vojaž la. 3 puta la. 3 puta. Izvini, ti si rekao 4. Izvini, bato. Izvini. La. Vojaž la. Ne, brzinski, pa ja brzinski smučam. Mora bolje brzo, ali to je mač 2 oštrice. Marina! Mahrina kliknuli. Ne. Mahrina fit Teodora kliknuli. Ne. Mahrina fit Teodora Aventador. Dobro, ima neki negativni pojena, bato, izlupo si sve živo. Idemo dalje. Teodora kliknuli. Bože gospode. Ne. Idemo dalje. Šta je ovo? A moraš drugu pesmu, ne znam ovo. Šta je ovo, ba? Ne, a mi smo kliknuli. Kliknuli, ali ne znam ko peva. Peva Mahrina, Bora, za... Nije Mahrina, 100%. Čim je rekao ne. Probao sam Mahrina kliknuli. Ne zove se pesma, vrata, samo tako. Zove se kliknuli, sigurno. Čekaj da setim ko peva. Znači nije Mahrina, nije Teodora. A mi smo kliknuli. Neko je tu iz... se zove kliknuli, ajde to nam pomozi. Ne. Ili. Šta to znači? Klik. Jel jesno? Klik, Mahrina. Jesno. To je, znači ja dobim to. Niko ne dobija, pa šta ja sam... Evo vidiš, ja kad kažem ne dobijam, a on kad nešto kaže on dobija, Bora. Dobro, ajde, 5-4, idemo dalje. Ajde, priznaću ti ovo. Ovo je... Znam. Ovo je film, ono... Čekaj. Šeitano vratnik. U Barandu kad dođe pop, pa misliš šta je ovo liče? Čekaj, pogodit ću. Ma daj, ovo... Ajde još malo, mogu još malo. Kuće malo priča. Ali taj dio mi pusti. Ba, Boraz, ovo je Zorica Marković u Zadruzi, šta je ovo? Čekaj, ali nisi pres... Pogodak zadruga live. Molim! Zašto znaš ovo? Pa ja i kad neću... Ovo je 7 pojena, Boras. Ovo je GG, ovo je pobjeda, brate. Ovo je ono... Zašto znaš zadrugu? Ti si pustio zadrugu i on je Da, pogodio. vidiš kako skoči lev, rekao ja da trolem liku bo zadrugu vrisk. Ćuti. Znam ja. A, mostove, milja. Klinac molitva. Klinac 5M. Što to je GTA, ba? 3-4 sad. Pravila klinac. Bravo. Klinac i niko neće pravila. 6-5, ajmo dalje. Puni Beverlija! Izvini, Batonga, gledaš zadrugu, samo nemoj više da gledaš zadrugu, brate moj. Masnoko si ti platio. 9. januar! Devitonina! Ne, ja uvek kažem! Orange Justice. A uvek kažem januar, uvek, svaki put kad igram igru, ovom kažem januar. 7-5. Jebot, 7-5, ajmo dalje. A, oh my god. Može? Ajde. Breskvica, X Henny, Sava i Dunav. 7-6, ajmo dalje. Napete, momci, bravo. Jeste. 3, 4, sad. Spreman sam trener. 3. Kalaš i Zera. Kalaš i Zera. Ne! Zašto si toliko brz? Ja ne vjerujem. Kako si tako? A ti si brz. To je to. Mašina. Ćuti. Nemoj. Gledaš pleši. A nije full naziv to. Vojaž X Fado pleši. Izvini, bato, 8-7, brate, odradio u mešalicu, te ubacio samo Hvala ti za poen. Spremni za ovo sad. Ajmo. Prevara, te je dobro. Ne, ovo je slom. Znam. Obačio sam ja pesmu. Skanko i hibridi. Skankovi hibridi, da. Šta skankovi hibridi? Ne, ali ja bih rekao pre tebe. Ali ja bih rekao pre... Čekaj. Ali ja bih to rekao da... Noći seksi, biba, skankovi hibridi. Ali ne može, ne vredi. Devetka. Ali ja bih to rekao, ti si rekao mašio sam pesmu. Plaču apostoli zadruge. Sudija, molim te, sudija, budi na mojoj strani. Plaču dileri, ne, to je to, sorry. Pa ja bih to rekao pre Što tebe. nisi rekao? Retarde od 3 metra, kiklop, ličiš na kiklopa, druže. Idi zameni mi gefufnu na kolima. Da, idi stavi lance na golfu. Sudija, molim te. Crni cerak 3, CC3. Ubijete šoto. Dobro, koliko je ovo? 9-9, final poen. 9-8 je životinju. Ne, ali čekaj, nije, on nije došao do 9. Ja sam došao do... Ja imam 9, ti 8. 9-8 radice. Ja mi kradi, kakve su malverzacije. Malo dekara, malo sa strane. 10-6 za čodu.
Poznata? Ovo je baš teško, brate. I znam, T. Popovski, Relja Terino, Coca-Cola. Bravo. Puni puni majmuna. 9-9, ajde za pobedu. Za pobedu mora neka jaka. Za 9-9 za pobedu, sad ću njemu namesti opet, brate. Pozdrav veliki za T. Popovsku i Relju, slušao sam ovu pesmu. Okej, momci, presudna pesma. Može, već znam šta je, Šta je? Ne znam da kažem. Ako pogodiš sad, odmah si pobedio. Elitni odredi Beograd. Ne. Sudija, probao sam da pročitam sudiju, sudija voli elitne odredi. Mnogo volim elitno odrede, ali nije toliko. Okej. Idemo, 3-4 sad. Nući automati! Ovo je bilo, što je ovo? Hvala, sudija, hvala, sve najbolje. Dobro ljudi, to bi bilo to. Hvala što ste gledali ovaj video, bacite like i subscribe. Njihovi kanali će biti u opisu, a logično da neće. Ne, bit će, mora biti. Ne mogu. Moj ne mora. Mrzim ja stavim. Idemo da snimamo sad klip za Beverly kanal, gledajte klipi na njegovom. Glavno to je to ljudi, sabujte se, lajkujte klip i stavim. Ajde, vidimo se ljudi, hvala što ste gledali do kraja. Live-ujem svaki dan i na drugom kanalu, imate isto u opisu, bolje uđite na to nego na Beverly kanal. Šala. Ajde, vidimo se ljudi. To misli stvarno, to stvarno misli. God, oh my God, if I die, I'm a legend.